Bio sam u nekom svemirskom brodu sa polomljenim nogama, borio sam se protiv nekih nemani. On već razmišlja, pošto je upućen poziv za smrtnu pomoć, on već misli da ste vi već mrtvi. Ako se popneš na brod, popao si se, ako ne popneš, pao si. Najveći strah koji imamo je da udarimo u kontejner. Slušaj sad ovo, slušaj sad ovo. Večeras sa nama čovek kome je na sred Atlantika ajkula pojela kormilo, koji je prešao cijelu Ameriku biciklom i koji, da kažemo, zna po nešto o avanturi. Peđa, dobro nam došao. Dobro večer. Mi smo malo istražili generalno sve šta si do sad uradio za svog života, a reci nam odakle, odnosno kada se javila ta neka prva ljubav za avanturu? Pa to je deo moje porodice. Nije to ništa nastalo iz neke moje potrebe. Otac mi je bio avanturista, otac se bavio planinarenjem, skijanjem, sportom u principu, sa jednom zagradom. Ništa gledalački sport, samo bavljenje sportom. Znači, od rane mladosti bilo nam je zabranjeno i meni i mom bratu da gledamo sport. Ako bi se davo neki sport, morali smo da izađemo napolje, da se bavimo sportom. Tako da smo vrlo rano krenuli sa skijanjem, sa planinarenjem. Prije nego što sam krenuo u školu, popao sam se na Musalu, na Olimp. I onda sam zaključio da planinarenje nije za mene. Krenuo si tako da sad sam očekivao da sam sad ću da osvojim ja jedan vrh, drugi vrh. Tu je krenuo moj brat. On je krenuo ka alpinizmu i on se bavio alpinizmom. A ja sam vrlo rano, već u srednjoj školi, shvatio da me više pali ili pale putovanja. Putovanja na sopstveni pogon. Biciklom, kajakom i kasnije i čamcem na vesla. Znači, ajde, kad si već pomenuo to, pošto sam se i sam zaljubio u biciklizam u posljednje vreme, da možda mi kažeš nešto, da li možda poučiš paralelu o putovanju biciklom kroz Ameriku i veslanjem i svim ostalim avanturama? Putovanje biciklom je izazov, ali u svakom trenutku možete da stanete. Mislim, najgore što može da se desi, neka oluja, neki sneg, ne znam, ali da ostanete bez vode. Ali u principu uvijek možete da stanete. Na Atlantiku ne možete. Da, to smo videli. Jednog trenutka kad krenete, to je to, nema više povratka. Da, to smo videli u reportaži. Da jednostavno čovek kada krene ne može nazad I to je dobro, a i loše. Dobro je zato što se više ne pitaš ništa. To je to, ništa. Ideš dalje, 2 sata on, 2 sata off, pa koliko izdržiš. Ajde, doćemo do toga. Znam da Nikola spremio neka pitanja vezana za biciklizam i generalno tu neku avanturu koju si prošao. Ako možeš samo da nam kažeš zapravo ti si prošao koliko, od koje tačke do koje tačke na bicikli? Došla ta Amerika 2018. godine, kad sam rekao sebi sada idem nešto sebi da dam onoliko dugo koliko želim. A pomenuo si sada više zemalja, jesam te ja pogrešno razumio ili si tamo vozio biciklu, isto si imao neke da kažem veće rute ili... Tako, pa recimo čovjek mora da pravi balans u životu, ali ne može da pravi balans u svakom trenutku. Kad sam dobio decu normalno i to su ono vreme kada je moralo mnogo da se radi, onda sam malo svoje avanture stavio po strani dokle deca nisu sazrela. Kad su deca sazrela, onda sam se vratio ponovo. Prva je bila 2006. godine, prva velika, na Kardungla. To je najviši planinski prevoj motorable, znači da može da se pređe automobilima na svetu, 5470 metara, tako nešto, i to se nalazi
Džamu i Kašmir. Naime, to je trougao gde se Kina, Pakistan i Indija bore za neko parče zemlje u nebu pod oblake i onda su napravili puteve, normalno da bi vojska došla i te puteve koriste i između ostalog i biciklisti. I mene zabole, pluća me zabole kad se penjem na Bežanijsku kosu. Ti se popao na Himalaje praktično. Bicikl. Tako je, da. Znači 3 nedelje uspona ili tu ima i... Uspon i... Znači, to su prevoji. Pa sad mi je jasno što si ti veslo Atlantik. Peđa, ti Posle toga. imaš izgleda više života, impresivno. A ja mislim da svakom od nas prolazi jedna misao kroz glavu, a to je kako čovjek priušti sebi finansijski pre svega, a onda i vremenski, jer kao svaka ta avantura iziskuje i vreme i novac, ali tako? Ljudi uglavnom se odluče da traže sponzore, da traže pomoć i tako dalje, da se pripreme. Ja sam nekako imao tu sreću da sam onih 90. godina morao da krenem u neki biznis. Otišao sam prvo za Bugarsku i tu sam krenuo, posle sam se pridružio Delti. Tu već, ajde da kažem, sam rešio neke prve svoje one osnovne probleme. Napravio sam fabriku bicikala koja je Polar i Dana, koju smo posle ustupili Planet Bike-u. Kažem mi, bilo nas je više partnera, a mi smo ostali u nekom drugom biznisu. Isto neku drugu biznis smo krenuli opet u neki treći biznis. Kad god bih došao do situacije da prodam biznis, ja bih ga prodao. Tako da moj život se sastoji praktično iz brzih poslovnih akcija od 5, 6, 7 godina, pa onda malo pauze, pa uradim nešto za sebe, pa onda opet uđem u biznis. I tako sad posle Atlantika koji je bio 2020. sam ponovo osnovao firmu i krenuli smo sa nekim interim managementom koji je po prvi put u Srbiji. Nešto sasvim novo. Pa želimo sreću, pre svega. I tu polako izlazim, da. A druga stvar, možda si ti pogrešio emisiju i treba da odeš u Shark Tank, ako znaš šta je. Biznis nije ono po čemu sam poznat. I to stalno pričam, to je paradoks. Čovjek ode 50 dana na neki Atlantik i o tome pričaju svi, a ovde 40 godina u biznisu i to je sve normalno, okej. Kako izgleda 50 i koliko, 3 dana na otvorenom okeanu? Ovako, prilično brzo sam uhvatio ravnotežu da mogu da hodam. U satima se meri, znači da sam uhvatio. Ali danima, kad ustanem noću, sam po definiciji padao. Znači, prvi korak i gubim ravnotežu, pogotovo ako ugašeno svetlo. Ako je upaljeno svetlo, ajde pa malo uhvatim. Znači, to je trebalo sigurno 7-8 dana, dokle mozak ponovo nije shvatio da se ne ljulja sve oko tebe. Za razliku od jedrilice, kretanja na ovom čamcu su vrlo mala, jer je čamac vrlo nizak, on se nalazi praktično, veslačka pozicija na nekih 20 cm od nivoa mora. Znači, oscilacije su onoliki kako su talasi, vi se praktično nalazite na talasima, ali su mikrooscilacije ogromne, koje nema na jedrilici. Jer čamac bez prestanka treperi. Od onih male površinskih vrtloga koji se dešavaju. Ako ste imali priliku da veslite kajak, onda znate šta je. Onako, stalno to nešto vibrira. Tako da to dovodi do toga da praktično naš centralni nervni sistem više ne razume standardne uslove. On konstantno uključi neke mikromišiće koje služe da nas balansiraju. I posle treba vremena da se to sve dovede u red. Da. Ja nisam o ovome razmišljao, ali zapravo 53 dana. Mislim, vi ste dirnuli kopno zbog onog hvara i svega. Ajde da ukratko samo kažem, znači krenuli ste
U stvari, što ja da pričam? Kaži nam ti, odakle ste krenuli, kako to je bilo Potom i zamišljeno? Portugal. Ne. Ajde ovako prvo uvod. Da. Kako sam krenuo uopšte? Ja sam 7 godina pripremao za tu ekspediciju. Ali sam krenuo slučajno. I krenuo sam zato što su 2 člana na tom brodu odbila da idu na mesec dana pre polaska. Odbila su prvo zbog toga što je krenula korona, nije se još znalo, ali se pričalo. Znači, Portugal je zatvoren 7 dana po našem odlasku. Kompletno je bio zatvoren. Tad je još bilo sve okej, kao ništa ovo ono, ali Italija je već bila zatvorena. Prvo zbog toga, a drugo, na brodu je bila jedna slabovida osoba. I to je prva slabovida osoba koja je preveslala. Imati slabovidu osobu na takvom čamcu je izazov svoje vrste sam po sebi. Jer vi praktično morate da obslužujete i tu osobu. Ona može da vesla, ali to je sve ostalo... On ne može da vidi ništa ni ispred sebe ili vidi onako slabo neki... vidi, šta znam, vidi senke, vidi obrise i tako dalje, ali ne može sam sebi da spremi hranu dok mu vi ne donesete, ne može... Wow, to je baš... Tako da je to još, i kad su oni shvatili da je to, oni su rekli, ne, mi ne idemo, i onda je bila objava na Facebooku, i ja kažem, interesantno, ajde da se javim, ja se javim, i Ralf me posle 45 minuta zove, čekaj, ko si ti, šta radiš? Ja rekao, taj sam, time se bavim. Ja sam već do tada sam već preveslao i Jonsko, i Egejsko, i Jadransko more. U tih 7 godina priprema. Znači, već sam imao, ajde da kažem, iskustva koje sam ja mislio da znači nešto, ali za Atlantik je to, mislim, za okean je to je coastal rowing, što bi rekli, priobalno veslanje u odnosu na Atlantik. I on kaže, da, super, odlično, dobar si ti, možeš ti da ideš sa nama. Rekao, gledaj, ja imam 59 godina. Kaže, ne, sve je to u redu. Ok, možeš ti, rekao, dobro, šta je, njemu trebaju veslači na čamcu, jer on ne može sam sa ovim slabovidima. Kaže, ajde ti sada, spakuj se i dođi u Amsterdam, pa da mi idemo zajedno da vučemo brod do Portugala. Rekao, čekaj, kad krećemo? Krećemo u sredu. To je bila subota, čekaj, sreda, ovo, ono i tako dalje. Uglavnom, ja pozovem svoje klijente, kažem im situacija tako i tako, ja moram da idem na Atlantik da veslam. Imam neodložne obaveze. Pre toga si vjerojatno mora da pitaš i da biš pruvalo od porodice. Pa, odlično pitanje. Moja supruga je sa mnom, mi smo zajedno već 40 kusur godina. I ona je sa mnom prošla sve. Ona sve zna. Znači, u tom trenutku sam rekao, jedem na Atlantik, ona je rekao, dobro, šta mogu da ti pomognem? To je bila sva naša diskusija povodom tog odlaska, jer odluka je bila donešena davno. Ovo je samo bila prilika kad sam ja to mogao da iskoristim. I, znači, onda si otišao od Amsterdama? Za Amsterdam, u Amsterdam smo seli u auto i 2 dana smo vukli brod do Porto Maji, Portugala, i onda smo čekali jedno 5-6 dana, došli su još članovi posade i onda smo jedno 5-6 dana čekali da se vreme otvori, da bismo mogli da krenemo. Krećete, koji je plan puta? Pa to se zna, to je taj put vetrova koji su još konkviskadori napravili, to se ide do Zelenorodskih ostrava i onda se kreće prema Južnoj Americi, pa koliko vas vetar odnese na dole, to je nekad tako bilo, danas se znaju struje, zna se kako da se, postoji navigacija, i onda išli smo na Francusku Gvajanu. Zašto Francusku Gvajanu? Zato što je to deo Evropske unije i onda je Ralf imao laku mogućnost da vrati čamac nazad. A čekaj, čamac, nema motor, nema jedra, znači samo vesla. Ajde, ako možda mi objasniš kako onda on ima autopilot? Da, pa ima solarne panele, ima autopilot
koji upravlja i na bazi satelita, satelitska On veza. samo znači kornilo praktično. Pa vrlo malo to radi. Suština je, to su dobri autopiloti, mislim, stvarno, to radi odlično. Samo je suština da ne usporiti ispod 1 km na sat. Ili 1 milje na sat, ajde sad. Jer onda autopilot više ne može da radi. Čamac mora da ima neku brzinu. Sad, u principu, gro vremena vas gura ili vuče golfska struja, i ona tako je to, 0,5, 0,7, 1 milju na sat vuče i teorijski vi biste stigli bez veslanja, tamo samo bi vam trebalo, ne znam, 200 dana, kao u ovoj priči. Da. Ovog učenika. Tako je. Čekaj, od opreme, znači imali ste autopilot, imali ste desalinizator za vodu. Dovoljno hrane, 2 satelitske veze, imali smo solarne panele. Peđa, prilično je to dobar čamac. da li se desilo, pretpostavljam da jeste, da ste imali neke velike oluje? Jeste. I hipotetički sada, šta se desi ako biste se prevrnuli na sred? Pa, on ima 12 komora ima čamac, Dobro. ali 2 su kabine u kojima borave ljudi i one u principu trebaju da budu hermetički zatvorene i onda bi se čamac vratio nazad u prvobitno stanje, u prvobitnu poziciju. Kažu self-right, znači on se vrati nazad. Pod uslovom da su kabine hermetički zatvorene, da voda ne uđe u kabine. Sada, šta to znači? To znači da vi kad ste u kabini, držite zatvorenu kabinu, nema vazduha, onda s vremena na vreme malo otvorite, pa zatvorite, pa tako. I to je sve okej dokle ne dođete u trope. Kad dođete u trope, onda se znojite unutra. Ako je oluja, ako nije oluja, onda se drži otvoreno i nadate se da će neko, ako krene neki veliki talas, da zatvori na vreme, dok vi spavate. Koliko vas je bilo na brodu? 5. I koliki je brod? 8 metara je, mnogo mi se sviđa što ga zoveš brod. To mi je stvarno, jer mi ga svi zovemo brod. I od Milošta, jer čim je prekookeanski, znaš, kako da bude prekookeanski čamac, bez veze. Tako da, 8 metara i 1,40 m širine. Znači, onog mesta gde možeš da napraviš jedan korak je 4 metra. Čekaj, znaš šta mene sad interesuje? 53 dana u, koliko je to, 8 puta, znači to ima nekih 12 kvadrata, 5 ljudi. Je li bilo tenzije? Gledaj, dok sam se spremao za to svih tih godina, normalno, ja sam to pregledao sam, može da zamisliš samo šta sam sve video. I postoji jedna priča, u stvari postoje 2 priče koje hoću da ispišem. Prva priča je o ekipi koja je se toliko posvađala oko banane, zadnja banana je bila na brodu, toliko su se posvađali oko te banane da su prekinuli putovanje, za koje su se spremali godinama. A druga priča je, bračni par Francuza su krenuli i posle 10 dana, posle jedne velike oluje, one odluče da je to kraj, uključe SOS, dođe da ih pokupi brod i muž se popne, žena kaže ne, ja nastavljam dalje i nastavi bez njega. Šta mislite šta je uradila prvog dana kada je došla do kopta? Posle 50. Poslala papire za razvod. Ok, znači, da, pa pretpostavljam se da nije baš lako, ali opet pretpostavljam da je tu jedno veliko poverenje između vas, kogod, da ste se možda posvađali nešto, opet te promene smena i svega. Od te 5 ja se čujem samo sa jednim. Tako je situacija. I to, čekaj, izvini, da li to možda... Livar. Jeste. Hoćemo da ispričamo priču za to kako možda ne bi bilo sad ove emisije. Tako je. Dobra stvar te priče da sam je prvi put ispričao tek kad sam sišao na kopno. Znači nisam, bio je dogovor da niko ne priča o tome dok smo na moru. Kraj smene i ja sam lepo vreme,
ništa posebno. Nisam vezan, inače u principu bi trebali da budemo stalno vezani sigurnosnim pojasem za brod. Nisam vezan, ne znam kog razloga. I tu sam nešto se motao, ustao sam onako u nekom polučučnju da uzmem neku hranu i u tom trenutku naleti neki talast, ovi ga kažu ghost wave, znači prosto ko zna gde je nastao i zašto je nastao i on putuje okeanom. I bio je onako malo veći, zaljujeo čamac skroz i ja ispadnem preko ograde u pantalonama, onim jedriličarskim, jakni jedriličarskoj. I jedino što sam znao je da moram da gledam gore, kako sam pao u vodu, samo sam gledao gore da vidim nešto. U tom trenutku Livar koji je sedeo, on je bio na prvom veslačkom mestu, ja sam bio 3, čamac ide unazad. Znači, kako sam ja pao sa 3. veslačkog mesta, on je uspeo da mi pruži veslo i ja se uhvatim za lopaticu vesla i izvučem se. Šta je to u principu? U principu ja mogu da struje tu bilo oko jedne i po milje. Oni unazad da veslaju, teško da mogu da postignu to, dok bi se okrenuli. Ja mogu da plivam u tome možda, ne znam, 5 minuta 100 metara. Znači, vrlo teško da bi uspeli i da stanu, i da se okrenu, i da me pokupe. Vrlo bi teško uspeli da dođu do mene. Znači, suština Livar ti je spasao život. Pa, u tom trenutku da. Svaka čast na brzoj reakciji. Ali Livar je čudo čovjek. Kad sam već kod hrabrosti i Livara i celog događaja, ajde odigramo jednu igru. Može. Slušaj sad ovo. Zadrži 4, izbaci 4 osobine avanturiste. Pošto si sam avanturista, da znaš, sve su okej, neke su loše, ali dobro. Disciplina. Da. Zadržavaš. Pametno. Ego. Sigurno. Mora da postoji, a? Mora. Hrabrost. Ne. Zanimljivo. Samokontrola. Ne. Optimizam. Ne nužno. Ne nužno. Ludost. Teška definicija, ali ajde da preskočimo, možda će biti još dva koji će... A ne možemo, moramo... Da, odlično. Znači, to je ako izbaciš ovo, sledeći dan mora da zadržiš. Pa ajde da vidim šta sam uspio da zadržim. Znači, izbaci ludost, zadržaš si tvrdoglavost. Sigurno. I sposobnost da bude sam avanturista. Što je prilično da. Iskreno, baš dobro si ovo, čini mi se, napravio. Pa, na brodu je pisalo ego is our little bitch. I ja sam onako, tu rečenicu sam gledao svakog dana, po 2 sata, 6 puta dnevno. I doživljavao sam je sasvim drugačije od početka do kraja ekspedicije. Ego je stvarno to što nas tera da budemo tu gde jesmo. Gledajte, 1000, u tom trenutku kad sam ja preveslao, pre mene je preveslalo nekih 1300 veslača. Kakav ego trebate da imate da sami sebi kažete, u istoriji čovečanstva ja sam jedan od 1300, sada ih ima već 1500, 1600. Ja sam jedan od 1300. S kojim pravom? Da. To je samo čist ego. Sada, da taj ego ima i neku podlogu, mora da postoji disciplina. Da, ima logike. Jer ako nema discipline, onda nema redovnog treninga, onda nema pripreme, onda nema, mislim, ja sam jutro ustao u 6, otišao kod klijenta, bio sam kod klijenta do 5, otišao na avalu, izvezao 3 puta avalu i došao kod vas. Pomenuo si sada da si ostao samo u kontaktu s jednom osobom. Oko čega izbiju svađe? U smislu, evo, pomenuo si sada desila ta priča, posvađali su se oko banane. Oko čega ste se vi imali da se svađate? Mislim, vi ste tu na par kvadrata i... Kad smo krenuli i u tom Portugalu, ja u jednom trenutku pitam, pošto gledam
kakvi su ljudi, jedan, osim tog slabovidog, a i on je bio paraolimpijac. Bio je u zadnjoj osmorki koja je veslačkoj osmorki na 1500 metara. I sada gledam tim, Ralfu je to bio 12. prelazak preko okeana, Livaru 4. Treći bio britanski komandos, 26 godina momak. I sad ja gledam sebe i kažem, Ralf, si ti siguran da je meni mesto na ovom čamcu? On kaže, gledaj, postoji samo jedna stvar. Uradi sve što možeš i to je dovoljno. To je suština. Tokom vremena vi vidite da ne daju svi isto. Nema tu, nije to ne znam šta, ali noću, posle sat i po, bilo kada posle sat i po, znači za 52 dana nikad nisam spao duže od sat i po vremena. Znači, posle sat i po vremena ti ustaješ i oblačiš se i izlaziš na palubu, šta god da je. So, this is the way how we are eating during the rowing. Da bi ovaj mogo da ode da se odmara. Ako ti kasniš, on će duže veslati. Jer čamac ne sme da stane. I on mora da vesla dokle god, ili ja moram da veslam dokle god ne dođe moja smena. I ta odgovornost da ti moraš da, ajmo ovako, 52 puta 6, 300 puta ti moraš da izađeš na palubu. I nema govora, 300 puta izađeš na palubu na svakih 2 sata i veslaš 2 sata. Ajde sada da pogledamo bilo šta da se radi 52 dana, 2 sata, da radiš 2 sata, da se odmaraš. Šta god. Klikere. Šta se dešava? Naš centralni nervni sistem toliko bude prezasićen, jer nema REM faze, nema odmora, da više mi ne gospodarimo svojim ponašanjem. Mi se vraćamo u naše iskonsko ja, ono što je duboko zapisano u nama. I postajemo nešto što mi stvarno jesmo. Ono dubinski mi. Ono što sam bio vrlo srećan, što nisam imao prijatelje na tom čamcu. Nisam siguran da bi oni volili da mene vide, niti ja njih da vidim u toj situaciji. Da, mislim, mogu da zamislim, kad čovjek ne jede, jedan dan, preskoči obrok ili spava loše, postane onako, da kažem, cranky ili šta već, mogu da zamislim. Sve vam smeta, pretpostavljam. Ništa ne smeta. Jel? Upadnemo u neku, ne bi letargija i suviše jaka reč, ali neko apsolutno čudno stanje koje se sastoji isključivo od dužnosti. Ja bih, verovatno oni koji su bili u ratu, osjećaju tako nešto. Znači, to je samo osjećaj dužnosti. Ne postoji ništa drugo. I sada da uporedimo biciklizam, dok je bicikla uživanje, ovo je čista mizerija. Da, to sam sad baš teo da... Ovo je izdržati sve što treba da se izdrži. I to je test. Pogledajte, nije čudo da je svega 80 ljudi po drugi put otišlo na okean. Od ovih 1800 što preveslo. Dosta je ljudi koji prvi put nisu preveslali da otišli ponovo. Ali to je zato što ego. Zato što su sebi zacrtali da to urade. Ali oni koji su preveslali, kažem, svega 80 ljudi je veslalo drugi put. Znači, ajde da i ono pitanje onda. Da li onda avantura ti više pomogne da spoznaš sebe nego što zapravo kao vidiš svet? Ne znam. I verovatno da to svako ima svoj odgovor. Prvo da budem iskren, ja sebi ne smatram avanturistom.
Avanturista je neko ko ja želim koliko toliko da budu kontrolisani uslovi. Znači, nisam ja neko ko će sad da skače na glavu sa 10 metara, to nisam ja. Ja prosto se u tim situacijama osjećam živim. Prosto je to moj habitat u kome se osjećam dobro. I ako toga nemam, deo mene pati. Peđa, evo sad kad smo već se dotakli teme avanture, ajmo da odigramo mi još jednu našu igru. A to je najbolja avantura pobeđuje. Dobro. Okay. Krećemo sa preći Saharu pešaka ili jedrilicom oko sveta. Jedrilicom oko sveta. Dobro. Jedrilica oko sveta ili preživljavanje u šumi mesec dana. Jedrilica oko sveta. Dobro. Jedrilica oko sveta ili jurnjava tornada po Americi. Jedrilica oko sveta. Dobro. Boga mi, visoko smo je pozicionirali. I jedrenje oko sveta ili penjenje Seven Summit, 7 vrhova. Jedrilica oko sveta. Ok. Jedrilica ili prepešačiti ceo Balkan. A Balkan je mali. Dobro. Kako za koga? Dobro, znači jedrilica je tu pobednik. Sada, jedrilica oko sveta ili ekspedicija u svemir? Lično, jedrilica oko sveta. Dobro, zanimljivo. A jedrilica ili ekspedicija na Antarktik? Ekspedicija, a kako? Pešice, Pa, ajde kažemo skijama, da možeš da biraš. Da mogu da biram. Pa, Antarktik bi pre. Dobro. Mislim, stoji mi na listi nikad ostvarenih stvari. Kako se namiri? Da. Ekspedicija na Antarktik ili podmornicom do Titanika? Antarktik. Dobro. Ekspedicija na Antarktik ili preveslati Atlantik? Pa, Atlantik. Dobro. I preveslati Atlantik ili preveslati Pacifik, može ti ovo čak i sledeći cilj. Pacifik je preko 300 dana. Nikad se ne zna, eto. Pa, vrlo verovatno da moj centralni nervni sistem ne bi izdržao. Znači, držimo se Atlantika. Do sada nijedan čovjek preko 60 godina nije preveslao Pacifik. A Atlantik ima. Znači, imamo pobednika onda. Preveslati Atlantik je ultimativna avantura koja pobeđuje. Iz moje vizure. Čekajte, kada ode na Antarktik, Da, možda neka zovemo ekspedicija. sledeću emisiju, kako je bilo na Antarktiku. A reci mi samo, jedna jako interesantna stvar je vezana za Ajkulu bila na samom brodu. Da nam kaže šta se desi. Da, to jako dobro zvuči, a u principu to je onako prilično bila benigna stvar sa potencijalno velikim posledicama. Benigna stvar, znači nije Ajkula mogla ništa nama, mislim da se razumemo. To je bila, najvjerojatno je bila velika bela Ajkula, jer je izmestila brod za nekih metar u vazduh kada je udarila u kormilo. Verovatno je kormilo dobilo neki zazor i pravilo neke vibracije koje je Ajkula pomislila da je to nešto lepo i ukusno. Pa je se zaletela i zagrizla u to zbog brzine. Jeste vi videli nju ili... Ne, znači, samo ste osetili neki... Noć je bila, ja sam bio u kabini i samo sam osetio da je kabina skočila i onda to je najveći strah koji imamo je da udarimo u kontejner. Neki koji je odlutao. Kontejneri koji padnu sa mora vrlo često budu na nekoj površini ispod metar ispod vode. I ako udarite u ivicu i sečete ceo čamac dok se kaže... Koje vi u srčnom sreće bi bili da na sredu okeana... Isto je kao da nas Ajkula napadne. Toliko kontejnera ima? Pa toliko Ajkula je napalo do sada čamac. Mislim, ovo je možda
drugi put da je zabeleženo Stvarno? od svih ekspedicija. Da Ali opet, pomislite, ok, ima ajkula svuda, mislim, to je njihovo stanište sad. Tako je. A, jel se dešavalo nekad ili jeste razmišljali sad da udarite u kontejner, tipa da udarite u, ne znam, u kita, recimo, ili tako nešto? Kitove smo viđali i kitovi su prolazili ispod nas i to je, Stvarno? i to je velelepni događaj, stvarno, to je onako baš... Kad smo se već dotakli ovih ajkula i svega, slušaj sad ovo. Poređaj na slepo 5 najgorih stvari koje može se desiti na okeanu otvorenom. Oluja. Nije strašno. Očekivano je. Znači, 4., 5. 4, ajde. Samoća. Zamisli To si... je 5. To nije strašno ništa. Ok. Ajkule. To je. To bi možda trebalo na 5, ali sad moramo Tako je. Dobro. na 3, znači. Sunce koje prži. A to može da bude izazov. Ajde, pošto nam je ostalo 3, 2. I za 1 je ostalo brodolom. To realno i jeste možda najgore. Jeste. Da nema čamca više. Koliko bi čovjek preživeo? Koliko bi... Ovako. Pola sata. A prosječni odziv na Atlantiku je 16 sati do nekih 20 sati. Znači, relativno brzo. Osim kad je korona. Znači, jer tada su stali i teretni brodovi, stalo je prilično, gotovo da uopšte nije bilo putničkih jedrilica. Što je dobro bilo za vas? Brže bi stigli, jel? Ili Za nas je relevantno. Za nas je relevantno, nema značaja uopšte. Ali u slučaju brodoloma, znači onda se šalje SOS i vama dolazi prvi brod koji je tu u blizini, na moru mornari su jako sujeverni i vrlo teško bi da se desi da neko ne skrene svoj brod. Skretanje broda je košta 200, 300, pola miliona eura, zavisi koliko je veliki brod. I kapetan je vrlo nervozan zato što gubi pare. Dođu, bace vam stube i on već razmišlja, pošto je upućen poziv za smrtnu pomoć, on već misli da ste vi već mrtvi. Ako se popneš na brod, popao si, ako ne popneš, pao si. Tako da i sam taj potez kada brod dođe, i ako je to neki veliki tanker, one merdevine sa kojim treba da se popne čovjek, ako nije vičan, mogućnost da padne je velika. Nema nikakvog sigurnosnog užeta, nema ništa. Ako se padne, tu je brod ispod, ide se ispod i to je to. Čekaj, Peđa, stani. Ovo mi je prosto neverovatno. Sad zamisli, ti si izgubljen i čekaš pomoć i vidiš i oni dođu i ti dalje, dokle god nisi na palubi gore sa njima, ti nisi siguran. Tako je. A gde je ljudskost? Gde je ta neka Pa ljudskost je, skrenuo je brod, došli kod tebe. ali malo da, ako sam već skrenuo s putanje, izgubio toke pare i došao do tebe, vidio sam da se živ i ti ne možeš, na primjer, povređen si, pa druže, siđi dole, podigni me. Pa, ako je povređen, možda bi neko isišao, ali malo verovatnoća. Jer onda bi trebao taj mornar da rizikuje. Wow. A ti ne možeš, ali tako, ne možeš se zakrčiti za te merdevine. Pa, možda i da, ako neki možda bi bacili neko uže pa da se zakačiš, pa da imaš neko, ako ga imaju, ako mi je tu blizu, ako, ali u principu ne, oni polaze od toga, ti si krenuo na okean, ti si svestan, uši se uputio, oni baš i nisu srećni što moraju da skreću da te kupe, ali već kad su tu, pokupit će te. Peđa, ali ima neko osiguranje, verovatno ima, u slučaju, recimo, da se desi nešto sa brodom i da mora da dođe pomoć, osiguranje pokriva deo troškova ili kako to funkcioniše? Nema osiguranja na okeanu. Znači, obaveza je na otvorenom moru da prvi brod koji je tu u blizini dođe i pomogne. Nema tu osiguranja, samo što njemu pripada pola broda. Ako bih hteo on da uzme, da povuče taj čamac, pripada na pola broda, ali to ne interesuje. A šta bi se desilo kada bi brod odbio da dođe? Ništa. Znači on ne može bude krivično gonjen ili... Siva zona. U principu, opet kažem, glavna je tu sujeverje mordara. Jesi doživao nekad nešto
Što nisi mogao da objasniš sebi? Da li možda si halucinirao ili si nešto zaista vidio što je bilo ono, možda bi ti verovala samo porodica, a možda ne ni oni? Prva oluja se desila posle 5 dana i to se to je ovaj procep između Portugala i Afrike i tu dolazi do sukoba dve velike sile. Jedno je iz Sredozemlja što izlazi velika vodena masa i duvaju vetru jer je tu suženje dva kontinenta, a drugo je golfska struja i tu su u principu vrlo često velike oluje. Mi smo imali ono što bi ovi nazvali major storm, imali smo oluju gde su naleti vetra bili 55 nautičkih milja, 1800 metara nautička milja. Two idiots on a boat. Znači, to je nekih 90 km na sat i talasi su bili 4-5 metara. Sad, sami talasi po sebi nisu opasnost. Mislim, izgledaju strašno, izgledaju fascinantno, ali kada je došla noć, mi talasa više ne vidimo, izlazimo na palubu, nešto kao veslamo, vesla su u vazduhu, idu levo, desno, nemam pojma šta se dešava, ali uporno veslam jer je to jedino što mogu da radim. Čamac je kao bure. Bubnji sve, od talasa, od struje, od kanapa koji su kada sam ušao u kabinu, to je nepodnošljiv zvuk, kao da sam u gitari. Mislim, to sve zveči i onda kreću snovi, ne samo kod mene, nego i kod drugih. I jednog sna se sećam, i danas je glupo pričati o snovima, ali bio sam u nekom svemirskom brodu sa polomljenim nogama, borio sam se protiv nekih nemani i tako dalje. I to je toliko bio jak san da ga se ja i sad posle 5-6 godina jasno sećam. U stvari, naša posvest je pokušavala da nas odbrani od toga što je neodbranjivo za nas. Isplilo na površinu. Znači, u suštini, jesi tad pomislio šta mi je ovo trebalo, hoću kući? Nijedna dobra ekspedicija ne postoji, a da ne postoji pitanje šta mi ovo treba u životu. Da. To je osnove za ekspediciju. Znači, ako niste postavili to pitanje, ekspedicija nije bila dovoljno dobra. Bravo. A da li sam postavio, ja sam čuo da oni pričaju da ćemo da prekinemo ekspediciju. Normalno nisu pričali uopšte. Ja sam to čuo u tom magnovenju svom. Ja sam čuo kako oni pričaju, evo prekidaju. Što mi je to bilo, ovo je super. Što se kaže, što je babi Milo? Ovo je super, evo, probali smo, došli smo, sad ćemo da nastavimo i idemo kući, ajmo. Znači, to je definicija dobre ekspedicije. Hoću kući. Šta će mi ovo? Šta mi ovo treba u životu? Wow. Ajde ovako, imamo jedno otvoreno pitanje, to je lično tvoje mišljenje, da nam kažeš šta misliš da su 3 stvari koje bi svaki muškarac trebao da uradi za život? Porodica, posao, hobi. Sveto trojstvo. Ja ne bi ništa dodao više, iskreno. Da. Znači da nam obrazložiš malo ili to? Vrlo rado. Porodica je naša genetika, naša obaveza i naša disciplina. Ja potičem iz neke druge generacije, baby boom generacija, gde nas je bilo mnogo i tako dalje, i gde je suština bila disciplina. Disciplina u porodici, disciplina i prema suprugama i na jedan drugačiji način, ali disciplina. Poštovanje, veliko poštovanje. Posao, to je naša dužnost kao provajdera. Na kraju krajeva ja smatram stvarno da i sad rodna ravnopravnost, poštujem sve isto, ali ta osoba koja se u porodici osjeća kao provajder, ona treba da bude provajder. Druga osoba koja se osjeća kao neko ko je čuvar porodice, treba da bude čuvar porodice. Da li mogu obe osobe da budu provajderi? Mogu, ali onda će se desiti da negde gubitak. Znači,
mi smo svi na tržištu. Moramo da radimo onoliko koliko tržište traži. Da li je to fair, da li je to okej, ali to je tako. Znači, posao je taj koji provider mora da odradi pošteno onako. Hobi je ono što smo duboko mi. Da li je to kafana, da li je to druženje sa ljudima, da li je to fudbal, veslanje, šta god, ja to zovem hobijem. Znači, to je ono gde mi iskazujemo sami sebe. I ja smatram da te 3 stvari moramo da ispoštujemo u životu. Da li ćemo moći u svakom trenutku da radimo? Nećemo. Ali da 2 od 3 uvek možemo, to je tačno. Dobar odgovor. Peđa, mislim da je ovo jako snažna poruka svim muškarcima koji nas gledaju na podcastu i mislim da si onako ubao suštinu života u suštini. Hvala. To je ono što ja živim. Peđa, hvala ti što si nam bio gost. Nadamo se da kad odeš na Antarktik da ćemo se ponovo videti. A vi, gledalci, zapratite nas, lajkujte nas, šerujte nas, da imamo još ovakvih gostiju.